Dakle, cijela jedna priča oko nove energije koja postoji definitivno u Srbiji. Kako tu novu energiju što bolje usmeriti i predstaviti ne samo u Srbiji nego i u svetu? Kako? Jako je važno ono što ljudi ovde ne znaju, dakle, marketinjski nastup. Je puno talentovanih ljudi koji znaju nešto da naprave, znaju nešto da otvore laptop, da iskodiraju, sve to okej, ali kad dođe do nekog predstavljanja, do PR-a, do takvih stvari, tu jednostavno postoje rupe u znanju. To obično za sada kod nas još uvek ne rade ljudi koji se bave klasičnim PR-om, a znaju nešto IT-u, nego rade, pokušavaju da rade ljudi koji ne znaju mnogo o tome i uvek je taj naš nastup na nekom svjetskom tržištu, jednostavno to se osjeća, ta razlika. Dakle, onog momenta kada ovo uđu ljudi koji se bave komunikacijama, koji se bave PR-om, tog momenta mi postajemo konkurentni sa svjetskim tržištem. A koliko je blog važan za online marketing? Ok, blog je bitan, ali danas je mnogo bitnije prisustvo na mrežama, dakle, na Instagramu, na Twitteru, na Facebooku, zavisi gde je ciljna grupa, ali ljudi mnogo više prate taj vaš nalog na mrežama i šta tu radite, a blog je tek sekundarna neka priča koja, kao neka produžena ruka društvenih mreža danas postoji. Kako postati poznat preko društvenih mreža? Ima dosta zloupotreba. Imate razne slučaje, sad, znate, to je, postoje poznati pevači, poznati naučnici, poznati ovi i oni, tako da ne postoji sad neka univerzalna formula. Društvena mreža je kao jedan prosto svet i vi privučete ljude. Ako ste fashion bloger, vi gađate te ljude. Ako ste neko ko se bavi biznisom, vi privučete takve ljude. Dakle, zavisi od ciljne grupe i svakoj ciljne grupi prilazi na neki način koji je za taj svet odgovarajući. Vi ste začetnik digitalne pismenosti. Da li ste ikada razmišljali da će to sve dostići ovolikog maha kao što ima sada? Apsolutno. To je nešto što će desiti svude. Dakle, u svim delovima sveta, čak i tamo gde je danas možda najzabačenije, ovo će se proširiti jer ne postoji efikasni način da ljudi komuniciraju, ne postoji efikasni način da razmenjujemo ideje, prosto to je to. A zarada na internetu? Doći će. U Srbiji to još uvijek nije realno, ali će doći to i ovde. Kada krene, evo sve krenu i PayPal, malo se razvije i kupovina preko neta. Ovde, znate, ljudi dalje nemaju kartice. Kad nek treba kupiti nešto online, pitaju, a kako ja sad tu karticu? Ali počelo je. Interesantno je sad poručuju stvari iz Kine. To je ovde neka renesansa internet kupovine. Nađu na Kini, pogotovo devojke, nađu neke haljine, razne stvari i poručuju za jako male pare i skapirali su liko, pa kao ovaj internet funkcioniše, čovječe, znaš. I tako da će, kada se pojavi dovoljno stvari koje mogu da se kupe na tom internetu, onda će, a čekaj, a kako te kartice, a kako PayPal, znači kad se budu zainteresovali zbog nečega što im je potrebno. Da li će nešto zameniti dominantni Facebook? Pa ne verujem, to predviđaju već godinama, ali Facebook je jako pametan, dakle, klinci ne vole Facebook zato što je on postao previše kao za matorce, ali Facebook to, oni to znaju, zato oni kupuju ili pokušavaju da kupe mreže gde su klinci. Zato su kupili WhatsApp, zato su kupili Instagram, zato pokušavaju da kupe Snapchat, dakle sve to gde su klinci pokušavaju da kupe kako bi kupili mladost praktično, jer oni polako zastarevaju, brand Facebook zastareva, oni kupuju druge brendove koji su mladi i tako stalno održavaju da im i ti mladi ljudi budu deo tog njihovog oblaka. A da li znate koja zemlja ima najveći broj twitteraša? Pa procentualno je Srbija negde u vrhu. Baš sam skoro to istraživao, dakle, ne znam zašto, ali aktivnost na Twitteru u Srbiji je retko gde je takva. Dakle, druge države uopšte nemaju to toliko da su opterećeni i diskusijama o reality emisijama i politici i ovom i onom preko Twittera. To se nekako u Srbiji baš primilo. A kako doći do velikog broja Twitter sledbenika? Možda ih kupite, ali to se lako, lako se provali, onda bude još veći blam. Ali, pa ranije je bilo lakše, dok nije bilo mnogo ljudi. Sad,
ima mnogo duhovitih ljudi, više čak nije, ne pomaže, ne budete duhoviti, jer ste opet jedni od hiljade duhovitih i ništa. Tako da morate uvijek biti na neki način drugačiji. Znači, a sad više taj sarkastični humor svi imaju, prema tome to više nije fora. Sad vi morate da imate nešto drugo što još niko nije ponudio da biste nekako bili prepoznati. To je jedini način. Šta vas nervira na Twitteru? Mene u poslednje vreme nervira ceo Twitter domaći, zato što je postao previše prepun negativne energije. Tako da sam polako počeo da hajdujem neke ljude koji tako po ceo dan nešto kukaju i sve im nešto ne valja. Svi smo joj na hajdu, tako da to je jedini način. Kako zapravo izgleda biti najuticajniji Twitteraš u Srbiji? To je jedna titula koju su mi stavili, ali ja mislim da to zapravo ne postoji. Ne može taj uticaj na Twitteru, dakle, to ne može jedna osoba nešto da izgura. Sve te stvari koje su bile izgurane preko Twittera u Srbiji proteklih godina su se desile tako što je kolektivno više ljudi prihvatilo nešto kao, e, daj da ovo izguramo, i to čak ne da su čuli telefonom pa kao, e, ajmo, kao, znaš, već nekako to se jednostavno desi jer ljudi prepoznaju dobru ideju i spontano poguraju i tako se dešava. Koliko vi vremena provodite na Twitteru, iskreno? Pa iskreno, otvorim timeline na svakih nekoliko sati da vidim što se dešava.